Pa zavisi ko je u pitanju, ali mislim da da. Pa nešto sam zadnjih dana plava. Shade Adu. William Levy. Marsupilami. Crtam, pevam, plešam. Patike. Pa volela bi da imam pasivan, nikad nisam imala pasivan odmor. Ne znam da odmaram, uvek je aktivan. Zavisi. Retro možda. Ni jedno, ni drugo. Pa i više novca i više vremena. Ako može. Blitva banana, čija i mleveni lan. Piercing. Krevet. Suvenir. Sopstveni stil. Film. Na moru, bilo gde, Španija. Burgeri i pizza. Slika sa spota, slobodno u rani. Zavisi, radio uglavnom, radio S. Pa svašta nešto što može rukama da se ne znam. Da šminkam, crtam, da friziram, da... Pa kao jednu finu ženicu sa puno unučića u toplom domu, tako već. U odličnoj. Mua.